Ušli smo u granični pojas sa susednom Bugarskom. Poslednji nešto jači uspon I planinari juga Srbije su oko podne na cilju. Čudinska planina, njen vrh Šupal Kamak na 1337 metra nadmorske visine. To je najzapadnija tačka Bugarske, ujedno tromeđa tri države. Tu na Zaravni već nas čekaju prijatelji iz Ćustendila, Sofije, Krive Palanke, Probištipa, Pehčeva I Kumanova. Srdačan sused starih prijatelja I komšija. Na samoj tromeđi vijore se zastave Srbije, Makedonije I Bugarske. Drugi međunarodni uspon na tromeđi uspešno su organizovali planinarski klub Želenčar 2006. Vranje, planinarsko društvo Donja Ljubata I planinarsko skijaški klub Vlasina Sudulica. Mesto kao bogom dano za druženje. To vreme neki koriste za odmor, opuštanje I punjenje baterija za povratak. Nije se dugo čekalo I na kolo, ono međunarodno. Balkanski narodi se uz muziku lako sporazumevaju. To si sada pokazalo. Uskoro se zaigrala I kola zajedno sa devojkama I momcima iz folklornog ansambla Mladost iz Bosilegrada. Prepustili smo se I mi ovom veselom društvu. Slika je ton, govore sve. Thank you.